Poštovani gledalci, dragi prijatelji naše televizije, dobar dan i dobrodošli u još jedno opušteno druženje. Na moje veliko zadovoljstvo je treće u nizu i u novom ciklu sa 86. na moje veliko zadovoljstvo opušteno sa vama i danas ćemo biti besprekorni, a za to će pre svega biti zaduženi moji gosti. Volim da vam kažem i to, ukoliko niste sa onima koje volite, volite one sa kojima ste. Ako smo koji slučaj to baš mi, onda ćemo naravno sa mnogo strasti, energije i magije da vam sigurno vratimo osmeh na lice. Zahvalit ću vam se svima što ste slali mailove, vidjet ćete u uglu i mail, znači opusteno@tvkcn.net. Mnogo ste pitanja postavili, mnogo želja za moje goste, ja sam već neke želje ispunio, tačnije ispunit ću danas sa mojim gostima. Tako da gledajte nas, postavljajte pitanja, pa će verovatno neko iz režije da vas uključi i da možda i uživo porazgovarate sa mojim gostima. Pozdravit ću vas na svim kontinentima, zato što se televizija Kopernikus apsolutno gleda u celoj Evropi, u celome svetu. Znači sve moje dragi prijatelje u Švajcarskoj, u Austriji, u Americi, u Kanadi, u Australiji, na Novom Zelandu i na svim destinacijama, naravno svi bivši EXI-u prostori. Na moje veliko zadovoljstvo, danas ćemo, pre nego što krenemo veselo sa jednom prelepom pesmom, tačnije jednim duetom, da pozdravim moje drage prijatelje, pa ću zamoliti dragi ljudi iz režije da mi malo rašire kadar, da vidite kako je meni ovde prijatno i lepo. Od danas je tu i neka simpatična disko loptica koja je i u desnom uglu, tako ona je sastavni deo jednostavno moje scenografije, kao i moja gitara. Tako da se nekako osjećam kao kod svoje kuće i uživam. Konkretno u pitanju Matisse, to je robna marka u klasi tapacernog nameštaja. Nešto zaista potpuno specijalno za moju emisiju su napravili svoje sopstvene proizvodnje, na čemu im se ja od srca zahvaljujem. Slučajno se garnitura zove Kan Kan, nastavak od Mikan, pa mi možda zbog toga još i udobnije da sedim. Njihov slogan je upoznate nas da bi osjetili razliku, osjeti razliku Matisse. Zatim ću pozdraviti moje drage prijatelje iz Diktata, Diktat Plus. To su ljudi koji su zaduženi da ja izgledam ovako elegantno, šarmantno, simpatično. Danas su mi čak uklopili boju sakoa sa bojom kose. Hvala im, zaista su divni. Tržni centar Milenium, Knez Mihajlovac, krenete desno u pasažu, u lokal, u prizemlju i odabrat ćete nešto za vas. Oni šiju po meri i iznajemljuju, tako da idite kod njih i siguran sam da ćete odabrati nešto lepo za vas. Pozdraviću i najslađu kompaniju Biomed, to su ljudi koji su prepoznali nešto simpatično u mojoj emisiji. U toku emisije imat ćete broj telefona i kogod se javi na taj telefon, svi vi imat ćete 20% popusta na njihove proizvode, a ja ću naravno podeliti poklone mojim dragim gostima danas kompanije Biomed Group. Pozdravit ću moje najbliže saradnike, ove marljive momke, režiju, moga druga Vladu, koji je zaista danas i sam uložio neki trud da ovo izgleda sve tako lepo, a pre svega i mog brata Sinišu, i nadam se da će ova misija biti itekako interesantna. Zato bih i krenuo veselo. Ima jedna simpatična pesma, neću vam kazati ko peva, zove se Nemate, a u stvari pogledat ćemo spot i odmah se vraćamo u studio da vam predstavim svoje goste. Znači uživajte, spot i pesma Nemate. Vamos a la discoteca, hop, hop, vamos a la discoteca,
uživajte uz emisiju Opušteno sa vama. Voli vas vaša Rada Manojlović. Evo, nadam se da ste uživali u prelepom spotu. Naravno, glavna akterka tog spota je upravo u studiju. Raširite mi kadar, jer sam uzeo gitaru i pevam jednu pesmu za sve ove moje dragi i dobre ljude. Samo sklopi okice i zovi mi me, jedan će luđak lijeteti kroz planine do tebe. Naravno, Zio Valentino, Milica Vukliš i moja draga prijateljica Rada Manojlović. Dobar dan i dobro mi došli. Rješili smo probleme pjevača. Pa nego šta, slušaj, ovo je samo simbolično. Ja to, naravno, tako te male ukrase napravim, ali će danas za divno raspoloženje i za fenomenalnu muziku biti upravo zaduženi moji dragi gosti. Pa evo, bit ću džentlmen i krenuti od dama. Rado, kako si ti sa turneja na turneju, sa tezge na tezgu? To je strašno. To je stvarno tempo jedan, onako, ritam da te pitam. Ritam da te pitam, boga mi više nije ni peta, ovo je sada ona šesta brzina i idemo do granica izdržljivosti. Ali generalno i ti i ja smo se složili malo pre kad smo pričali pre emisije da je prosto sad neko vreme kada treba raditi, kada treba iskoristiti i popularnost i to što ti ljudi sa svih meridijana traže, a o zdravlju ćemo misliti nekom drugom prilikom. Rekla sa svih meridijana, ja sam upravo na početku emisije pre spota pozdravio sve drage ljude koji nas gledaju, stvarno se gledamo apsolutno cela planeta. To znam i čast mi je da sam kod tebe u emisiji. I meni je zadovoljstvo, ti si moja inače draga prijateljica koja mi uvijek ispoštuješ. Kaži mi kako ti se dopada nova scenografija. Pa to sam htjela sada pohvalim, osjećam se prelepo, kao onako baš jedna opuštena atmosfera, da smo u dnevnoj sobici, pijemo kaficu, vodicu, gledamo arenu kroz prozor i tako dalje. I mašemo, mislim, ako neko pogrešno parkira, doći će pao kremojte. Milica Vukliš, da li moguće 20 godina samo, takav uspeh, sve čestitke, najnovija Miss Srbije 2013. godine i mislim da si dobila još jednu titulu. Pa Miss Šarma. Miss Šarma, to je jako bitno, nemoj da budeš toliko skromna. Znači i Miss Šarma i Miss Srbije. I dobila sam ulogu u seriji Radoša Bajića. Svana? Da, da glumim. Opa. I zaštitna lica magazina Star. Tako, svaka čast. Da li smemo da otkrijemo i tu stvar da se ti baviš i sportom već 11 godina? Naravno. To je na neki način i profesionalno, ja? Pa bilo do povrede i dok nisam počela na fakultet, dok nisam krenula na fakultet. Pored odbojke bavim se i salsom. Mislim, salsa je stvarno uživanje, plesanje, druženje pre svega, kao i odbojka, ali odbojka ipak nešto malo drugačije, to je pravi sport. Slušaj, salsu znam odlično zato što ovom prilikom mi pozdravljam moju Anu. Ja sam inače čika Ana Kozomara, ona sad radi na jednom radiju, to nam je familijarna ovako deformacija, malo smo u medijima. Ona ti je bila vice šampion u latino plesu, tako da odlično znamo i brat Slavko i ja smo stalno išli na ta takmičenja, gledali, čak smo vrlo često pevali na scenografiji. Ok, dobro mi došla, nadam se da će ti biti prijatno ovako lepom društvu. Teško da ne bude. E sada, pošteni gledoci, 82. godina daleka i ovaj šarmantni gospodin, beskreno šarmantan kant-autor, čovjek koji je sa vašim pesmama nekako bocne vas u srce i to su, ja volim da kažem, možda i nekad kardiovaskularne pesme ili već kakve su, ali u svakom slučaju za to silno postojanje je stvarno mnogo puta vam vratio osmeh na lice, napravio plezire, njegovi koncerti su uvijek puni. Hvala ti, Zio, što si i ti jedan od tih mojih drugara koji mi uvijek ispuštaju i dođeš kod mene. Što te muškarac lijepo navali, ne može sto žena. Hvala. Pa nego šta, ti si hvala, moj drug živjel. Pre svega. Stalo se nešto srećim u gradu, ajmo na piće, ajmo na piće. Međutim, ja sam se već rekao da sam malo, možda i neopravdano napravio pauzu. No, sretali smo se tako na nekim happeninzima i sad mislim da ćemo se družiti u kontinuitetu. Ja sam se malo zažalio, ide i novogodišnja emisija, tako da će biti puno iznenađenja i sa mojim gostima. Međutim, pošto smo na samom početku krenuli sa spotom, možda bi bilo idealno da čujemo jednu staru pesmu tvoje grupe i da pustimo recimo Oka tvoja dva. To je nešto live, je li tako? Sa nekog koncerta? Da, to je sa turneje od prije 3 godine, pa smo uhvatili dobre kadrove i publiku koja je u stvari glavni vokal u našem bendu. Znaš, kad imaš taj tip pjesama, i onda smo odlučili da to publikujemo, je to izašlo na live CD, a to su
S tri koncerta smo ulovili kadrove i mislim, jako volim tu da vidim na taj način. Svi vole da vide svoje live izdanje. Tu. Naravno, pogotovo što tu ima i dosta živog pevanja, jer Zio dovoljno kaže prve dve reči i gotovo posle. Sve to ide... Riječ i po. Sinhron, to riječ i po, kako kaže. I kažu što, kako nije promukao. Pa. Zato publika promukne. Jel, vidiš, Rada, ja sam je baš pre neki dan sam te gledao kad si ušao na farmu, ja rekao, čoveče, peva, jedan sat, drugi sat, treći sat. Idemo. Idemo, rekao, pa dakle, do iznemoglosti imaš, stvarno si u ritmu neviđen. Imam super. Dosta snage, dosta ovaj... Svaka čast. Pa to je mlada, mora. Pa mlada, pa dobro, slušaj, svi smo mladi duhom. Pjevali smo mi da smo bili djeca sad. Eto, pošto je gledao si, imat ću mi u toku emisije onaj backstage. Vi znate da ja volim da snimam moje goste kad mi dolaze i vi bi možda volili da vidite i čujete šta mi pričamo dok vi gledate ovo, ali za sad uživajte Zio Valentino i pesma Oka tvoja dva. Za ovu pjesmu ne treba bubanj, ja bih volio samo vaše ruke. Kažu stari i drevni Grci, to je sir taki. I sve, i sve. Nekada si lijepo sve govorila o meni. Sliku moju čuvala duboko u sebi. Nekada su žene sve bile kine nad sebe. Kako smo se nekad ja znam zašto vi gledate ovu emisiju. U ovim teškim vremenima opuštenost je zlato, prema tome palite televizore i gledajte Mikan i opušteno sa vama. Živjel. Zio Valentino. Ja ne znam da li je potreban komentar, zaista izuzetna atmosfera, dobro si rekao, jedan onako mali kolažić, dokaz da te publika zaista obožava. Mislim da si i ti neopravdano malo odsutan u posljednje vreme ili si uglavnom po inostranstvu, pošto živao si preko i ovde i onda i tako? Pa i oba dve, oba su razloga. Ne, oba da. Razloga i vani sam. A i nešto sam mediji skroz zapustio. Puno me ljudi stalno pita šta se dešava. Ne znam, valjda kad je čovjek u prvim tim godinama karijere više se posveti mediju, kasnije to zapusti, što je vrlo, a recimo, neprofesionalno, glupo, ali eto, sad ću da malo popravim utisak, pa ću opet. A i vruće ispod ovih kamera, druže, to je. Pa dobro, ali čekaj, Rade, rekla da se prijatno osjeća, do duše, mi smo možda malo... A dobro, pazi, Zio je obučen. Ja sam obučen. I sad dvije lijepe cure. Ti si krenula na plažu, Boga. Ja, ti imaš šta, mlada, ja lepa. Ja ne dam nikane da prođe leto. Nego šta, i nevjerovatno, stvarno je temperatura. Ti sediš pored Misice, stari, nije lako. Da, između dve vatre, da ti kažem, Rada i Misica, I pa to je strašno. Pa i najlepša pevačica, i moja drugarica. Šta da ti kažem? Hvala. Tako da, pošteni gledalci, mi ćemo sad malo na Marakanu. Hoćemo na Marakanu. Pa, Marakanu, da ti kažem, mada to ne bih želio da shvate ništa, da aludiramo na fudbal, nego tako, da pevamo malo.
Samo se rimuje, samo da. Se lepo rimuje, nema nikakvih podela, navijamo za naše, za sve, tačno. Za sport, da. Samo diplomacija, zarad. Da, diplomatski, ja volim tako da kažem, zašto? Zato što imam puno prijatelja i u Partizanu i u Zvezdi. Pa naravno, nećemo to da odvajamo ljudima tamo posle. Znaš, tako ja sam jedan kosmopolita. Ja sve volim. I što je neverovatno, ozbiljno, sad mi Slavko kaže, baš pred emisiju stigo nam je, recimo, mail iz Solina, kraj Splita, i pozdravljam dragu porodicu Žižić, redovno se javlja za moje emisije. Stigo mi je mail iz Beča, porodica Mitrović, koje također pozdravljam ovom prilikom. I mislim da je upravo njihov rođak neki bio, što su se raspitivali za tebe da pevaš, a ti ideš na turneju po Americi. Jeste, u marcu sam. Tako da viš, ljudi prate. I inače, kad je krenuo ciklus, dosta mi je mailova poslato sa željama gostiju. Samo da znaš i da si ti bio u željama. Zio Valentino. Znači da te ljudi obožavaju i dalje i nemoj da praviš pauze. Znači, Marakana, ko ti radi tu pesmicu jako slatka? Pa radili su je onako jedan tandem koji je vrlo poznat kod nas, Aspirinci, Miloš i Filip. Znam ja, nego mislim da tako, kažem... Za naše gledalce znaju oni, pozdravljam ih ovom prilikom. Oni rade i novi album, to jest veliku većinu novog albuma, koji će biti uskoro gotov. Naravno, promovisat ćemo sve to kod tebe. Aspirinci su opasni, i Ana Bebić, i Severine, yes. I Čuda, ima tu dosta... Vrlo tu su ovako komercijalni zanimljivi. Prema tome, idemo da čujemo tu Marakanu prelepu dok krene moj džingl, ti ideš na podijum i pevaš nam. Rada Manojlić za vas, uživajte pa se vraćamo u studiju. Maracana te está llamando pa que tú venga conmigo aquí diciendo sí. Maracana, Maracana, es el ritmo que traigo. Puno ko Maracana peva se pesma stara, da li sa tu oluju i tvoje uši čuju. Puno ko Maracana skače bez padobrana i više ne znam gde sam, a znam bez tebe jesam. Javit će da napuštam te i prognozu vremena slušaj, dušo neverna, za tebe kažu oblačno je. Gde ste noćne kraljice? Da li gradom lutate? Vodite me s mesta na sva dobra mesta da do jutra ostane.
Ja sam Suzana Jovanović, a vi gledate predivnu emisiju Opušteno sa vama. Nastavljamo dalje, naravno, zato što je ovde kod nas jako veselo u studiju i mi sve vreme pratimo ova lepa dešavanja. Zagreva se atmosfera. Milica Vukliš, prelepa dama, zaista od 1,80 m, ili ima toliko? 1,78 m. 78, ali bosa. Blizu. I vidim kad si stala pored mene, ja gledam, rekao, šta je ovo, nešto... Pa štikle malo pomožu. Zi, ja smo se propinjali ovako, kad smo se pozdravili. Ja, iako mi nismo mali momci. Nije nam teško palo. Da, da, pa ne za ovakvu damu, zaista. Milice, ja sam trebao da... Izvini, kako je to kad poljubiš višu ženu od sebe? Jesi li ikada uspio da... Pa da ti kažem, ja meni se to jednom desilo. Obično sam... Da, da, obično, da, desilo. Malo sam se i pogrbio. Da, ne smijem da otkrivam, ali se zove Ivana, isto je naša sportiskinja, neću da kažem koja, treba da mi dođe u goste, pozdravim vam prilikom. Ovaj, poljubio. Jako visoka, da. Pa mi će poljubio drugarski, na to sam mislio, da. Ovaj, kaži mi, molim te, ko te je uopšte natera da se prijeviš na izbori? Tako, obično to kažu svi, ne znam, brat, sestra, ovaj, on ili si ti sam, rekla, idem da se prijeviš. Pa, to je bio moj izbor. Tvoj. Ja sam želela u jednom trenutku sebi da stvaram snove. I želim i dalje. I počela sam tako punom parom, što bi se rekla. I za sad mi sve ide super. Za sad ostvarujem fino. Svaka čast, kaži mi, ovaj, naravno, tad nisi ni slutila. Ovaj, ja sam gledao kada su govorili prva pratilja, pa ne znam, druga pratilja, pa prva pratilja. E, već kad su rekli, tad se znalo. Ali bila si malo onako, po faci ti se snimali su sve tri i bilo je malo baš neizvesno. Jesi tad stvarno očekivala da će da pobediš ili si verovala? Ja sam verovala u sebe sve vreme, naravno, ali nije sve jedno. Ipak, ta žiri odlučuje, znači ne možeš, ne znaš šta će se desi, ali sam verovala u sebe i kad su rekli ime prve pratilje, onda znala sam da sam ja pobedila, ali onako dalje mi je delovalo nerealno. Iskreno kažem, i sad mi deluje mnogo čudno i još pogotovo ako stavim krunu i kao pogledam se gledalo i nisam krenula na maskem, ali dobro. Lepo mi pati kruna završena. Zamisli da sam ja drugarica Rada prijavi. Ja mislim da bi ona bez konkurencije svoje. Mika ne, stvarno, ti si subjektivan, ti mene znaš. Dobro, ti si moja drugarica, praviš da si zio pohvalo, kaže najlepša pevačica. Ajde, da ne bude pretencijozna, jedna od najlepših. Ajde, ako ti je to umirujući, pa šta da radim? Svakoj ženi, svakoj devojci znače komplimenti i nikad ih nije dosta, tako da hvala. Od retkih osoba koja peva narodnu muziku s kojom zio voli da goste. On generalno ima neki svoj fazon i svoju muziku koji neguje. Samo da znaš. Bio sam par puta u žiriju za mis. Ne ono tople si mokra majica, nego mis. U Srbiji sam bio prije 2 godine, ja mislim, u Sava centru, a i 90. Ne znam koliko sam da imam, 0 godina. Ali isto sam bio u žiriju, na Tašmajdanu je bilo. I bili su, ne znam, Pižon, Džajić, ovako bilo je, ne znam, 15-ak nas u žiriju. Onako ljudi iz sporta i estrade i bilo je vrlo zabavno do kraja, kad je onda na kraju samom, pošto je pobjedila neka, ja se ne sjećam više, koja valjda je, ne znam na koji način je pobjedila, onda je rekao voditelj, eto, dragi auditorium, bio pun Tašmajdan, ako vam se dopadne izbor žirija, reagujte vi po ocijenite rad žirija kad su počeli psovke, ne znam. ali stalno su negodovanje. Jako je teško ispuniti apsolutno sva očekivanja. Zaista, ja sam mnogo puta i vodio program i upravo ovom prilikom pozdravljam našu zajedničku prijateljicu Vesnu Devinča. Ona je zaista žena koja ima nenormalnu energiju u pozitivnom smislu. Ja iskreno da kažem, ona ima više energije od mene. Mislim, to je nevjerovatno. I dosta puta sam vodio, ne znam gde nismo išli, od Zvečana pa do... I dosta puta bio živ, još dok je pokojni Mića Minimax bio živ. I stvarno sam mnogo puta gledao kako se sve to komentariše. Neki vole ovo, neki ukusi su različiti, o tome je jako teško, ali negde se prepozna taj personality, stav, gard, dok hodaš, ne zastajkuje što kaže Bajaga i tako dalje. Zato mi idemo sad da vidimo par nekih fotkica, slika, ne znam već šta je spremila režija kada je u pitanju Milica Vukliš. Uživajte, poštovani gledalci, i brzo se vraćamo u studiju. I naravno, ono u šta se nada stručni žiri da se ove večeri naš ukus poklopio sa ukusom Srbije. Mi Srbije za 2013. godinu je Milica Vukliš. Mi Srbije 2013.
Ja sam Milica Vukliš, uživajte uz emisiju Opušteno. Evo, uživali smo Milice, ja režiji uvek nekako kažem, odvojite po svom ukusu, vidiš da nikad ne pogreš. Vidio sam i kako si se smeškala, da i tebi drago. Ova temperatura rado, stvarno, kako u studiju, meni u stvari jako i prijatno, ali... Ona je znala kako da se obuče. Da, ne, ma ne, ona je ja uvek... Ja znam za jadac. Ona je uvek maksimalno isto se tiče garderobe i znaš šta, svi iz moje juže i dalje porodice, te stvarno si, brate, građeni, super si devojke, super, i normalna devojka, mnogo lepo pevaš. Meni je žao samo što ti ipak ne naćiš malo vremena za sebe, ja to znam, da odeš sa tvojom sekom koju pozdravljamo prilikom. Naravno. Da sa njom odeš negde na neku destinaciju, da se skloniš malo iz ovog javnog života, ali šta ćeš, sad si u žiži, opet s druge strane koristi to, mlada si, nema, trpi. Nema, nikad ne znaš za onu izreku, nema odmora dok traje obnova. Idemo, tačno, znači, akcija. Sada akcija. Akcija. Prvo tome da mi odemo malo sa mora na planine, šta može? Mislim, ja sam celu priču zbog toga počeo, znaš. Aha, okej, okay, važno, idemo. Znači, hajmo u planine, sad je pravo vreme, prošlo leto, stiže zima, to je to, da. Na planine. Na planine. Prema tome, poštovani... Očekujemo da će se za novu godinu pojaviti na nekom trgu u istom... Da, sa bundicom. U istom kostimu. Što da ne? Ispod do zimska garderoba, preko nešto u šljokicama. Da. Ne, ona je već ti bora, zaista. Svi komplimenti. Mlada, znaš, to je i odlika uspešnih ljudi. Nema. Sve ljudi prepoznaju. Znaš, ne možeš da ih foliraš. Možeš malo ja da... Ja sam generalno takva, ja sam učila od uspešnih ljudi. Bravo. I ja sam učila i od Dragane, i od Brene, i od tako nekih ljudi koji su ostvareni, koji traju godinama. Na primjer, jednom je nama Žika prokomentarizuje, izvini ako ti možda sad ovo ne, to malo poduže emisiju. Ovo je opuštena emisija, vi ste kao moji gosti. Ovako je Žika je imao jedan fin komentar. Da. Žika Jakšić. 7 godina, tako, Žika Jakšić. Pozdravljam njega i Saleta, naravno, i sve iz Granda. Naravno. Mi smo tako svoje vremeno kukali, da se tako izrazim. Bili umorni, jao, bolje nas glava, jao, gladni smo, jao, ovakve, nakve, kad smo imali tu nek Zvezda Granda. I ono donese sandvič, naravno. Ali, hoću da kažem, Žika nam je tada rekao, znate šta, nemojte toliko da se žalite. Prvo imali smo tada svi 18, 19, 20 godina, kao šta... Samo uvek zapamtite, znači, da je lepa godina. Brena, pre 5 godina, lepa Brena kad je imala svoje vremeno one velike turneje po dva koncerta dnevno i tako dalje, padne u backstage mrtva od temperature i od groznice, gdje ima 40, gdje se trese i onda tako umire 15 minuta i onda kaže, sad idem drugi blok da razvalim. Ali zato je ona Brena. Da, to je ta adrenalin. Mi u ovom poslu u nekim prvim godinama barem karijere, kada je onako najbitnije da se sagradi temelj, onaj kamen temeljac, postat ćemo laku kuću. Tu treba biti onako baš izdrživ i uporan i da nema baš odmora i nema ni bolesti. Tebi čini mi se 2007. godina bila nekako... Jeste, da, ta, 2007. Ona glavna. Mislim, to znam da smo se tad poslo odružili zato što su tad bili ciklusi mojih emisija. Jeste. Ajmo mi sad to, planine, more, more, tako planine, dalje, more, planina. Da ćemo Rada Manojlović, poštovani gledalci, specijalno moje veliko zadovoljstvo u emisiji Opušteno sa vama. Siguran sam da ćete uživati i slušajte pesmu, pa se vraćamo u studiju. Mašina iz prve u petu, bravo u štetu, brži od zvuka, mami smo bruka, rođeni takvi, mnogo smo jaki, tugo izvini, jednom se živi. Just
brži od zvuka, mami smo bruka. Rođeni takvi, mnogo smo jaki, dugo izvini, jednom se živi. Uživajte uz emisiju Opušteno sa vama. Voli vas vaša Rada Manojlović. Evo, uživali smo zaista na ovoj visokoj temperaturi, malo more, malo planina. Pesma je prelepa, nije ni čudo što na tezgama najviše sad u zadnje vreme. Najviše. Zaista, ti imaš sad već mnogo ozbiljen repertoar. Tako da si na početku pevala i raznorazne druge pesme koje sad pevaš. Naravno, sve pevamo, nikad ne nema. Video si koliko traje program, idemo iz sata u sat. Nekako kako idu godine, sve više pevaš svoje pesme. Pa naravno, kako idu godine, kako snimam svoje albume i kako imam neke svoje prepoznatljive pesme koje publika voli da čuje, sve ih više ubacimo u svoj repertoar, naravno. Kao na primjer Zio Valentino. On sad ne zna u stvari koji će svoju pesmu da otpeva, toliko hitova ima. A to je dobro. Ja sam ga zamolio, opet zloupotrebljam malo prijateljstvo, uživo, specijalno na televiziji Kopernik su u emisiji Opušteno sa vama, Zio Valentino, pre nego što nešto čujemo, mislim da ti je i deo benda stigao, to si mi isto prijatno iznenadio, svaka čast. Parče, jedna parčenca, da, svaka čast. Da imamo tu čast i zadovoljstvo da ovim divnim damama i svim vama, pošto mi gledaci... Ko na moru. Ko na moru, pa da. Gori vatrica ovako. E sada, hajde vraćate svi talas Italije, ono znaš i... Da, da. Pa nešto staro, što ja znam, to je na... Ne, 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 ne ostavljaj mene, noća su mi lađe sve potonule. Ne, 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 ne ostavljaj mene i ne daj mi da govorim u snu. Ne, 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 ne ostavljaj mene, noća su mi lađe sve potonule. Ne, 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 ne ostavljaj mene i ne daj mi da govorim u snu. Wow. Zaslužuje stvarno jedan ozbiljan aplauz. Pa nema šta je pravi umetnik to. On tako i na koncertima radi, uzme svoju gitaricu i krene, samo što je onda jadac krene publika i to je totalni delirium. Pa ne, ne, to je, pa evo zna, to je rada, ali vremenom kad uđeš kroz u taj biznis, onda vidiš da je tu u stvari najbolja ta interakcija između tebe i publike. Znaš, sad da li je to veliki prostor, ili je to mali klub, ili je to ovako neko sjelo, sve je to isto. Ja sam naučio u stvari svirat, završio sam muzičke škole, ali to nije bilo, više sam naučio da sviram ko klinac skidajući druge, jer tad nije bilo kompjutera, nismo mogli ući odmah u akorde ko danas ti je sve dostupno u sekundi. I na plaži, u jednom dalmatinskom selu na moru sam imao tu ekipu klinaca i svirali smo svaku noć po dva mjeseca, mislim za nas ovako, ispred neke stare pošte, tu se skupljalo po 50 nekad raznih ljudi, turista koji su to slušali. Onda sam naučio već da komuniciram sa klinac. Da. To je to tako neki refleks. Onda to ti ostaje u životu i to ti je nekako neka dobra škola. Znači, ono osnovno je da imaš stida, mislim da ti ono... Ko kad je glumac, moraš biti prirodan. Tako je. Evo, to je možda i ovaj lep šlagvor, pošto si nam rekla, si stvarno dobila ulogu, da, tako? Da. Eto vidiš koliko se život promeni preko noći. Ta pa, titula lenta i ta tvoja krunica. Ali to je bilo izabrano pre nego što su mi dodelili krunu. Znači, uopšte nisu znali da će biti mis, nego su prepoznali talent. Iako ja sama nisam znala da imam talent za glumu. Ali i onda su mi Lečići izašli u susret da krenem u školu glume kod Branislava Lečića u Lekart. Tako da tamo... Pozdravimo i njega ovom prilikom. Ovom prilikom veoma i njega i Ninu. I Ninu, prelepu Ninu, da. Da, njegovu suprugu. Ona inače bila, čini mi se, iz Beograda.
Jeste. Ona divna, mnogo lepa. Super, znaš šta? Teško da budeš, pošto ovdje stvarno... Da. Najjača konkurencija na svijet. Da. Ja ne znam već. Ubedljivo najlepše devojke na svijetu imam. Pa eto, ja sam sve obišao, one Brazile i to je sve. Kako su Amsterdam? U Amsterdamu ne bi vjerovao ako se trzne za nekom da došla iz Beograda. I ja volim Meleskine, prekrasno izgledaju. Znaš, ja volim tako kolorit. Ali da, princip... ne znam si još šta je dobro. Da. Ali u principu Meleskinje. Je tako. Adriana Lima, Beyoncé, Rihanna, malo to čokoladno, malo ta boja. Pa mislim, hot, to je... A to vole, pa ne, to vole svi, mislim, stvarno, evo i moji klavijaturista i moj menadžer. Sad si ih udala. Gdje šmljaju? Zamisli Sale Đurića. Sale Đurić, legendu. Nešto, pa ne, ja mislim da za ljude sa naših prostora ima nešto primamljivo, naravno, ženama koje nisu svakidašnje za nas, malo egzotika i to. Da, tako možda da... su nama i malo dosadila ove... Nikad stavljene. Ne. Sigurno. E pa dobro, onda imamo... Ne brinite se. Moje ime i prezime, mislim, znate vi moje ime, znate i Zino, znate... U stvari možda neki ne znaju Zino, pravo ime i prezime, reći ću vam ja u toku emisije, čisto da znate, mada nam Zio Valentino, legenda, i imat ćemo tu čast i zadovoljstvo da sa jednim delom benda, je li tako Zio? Pa da. Ovde ovaj, premijerno, bar što se moje emisije tiče, na podijumu KCN-a otpeva jednu prelepu pesmu Ime i prezime. Zio Valentino, uživajte, pa se vraćamo u studio posle reklama. Kad ljubim, želim da je strasno, kao da je zadnji put. Kad ljubim, neka bude glasno, znam da voliš kad sam lud. Moje ruke grle jako, kao sidro brodove, i ne daj vjetru da ukrade moje jedro najdraže. Moje ime i prezime tebi daje ljepotice, pa ga nosi život cijeli. Naša pjesma nek se pjeva i našim gradom putuje. Mi smo dvije rijetke ptice, rijetki putnici za jug. Ispod mojih krila srce kuca samo za tebe. Moje ime i prezime tebi daje ljepotice, pa ga nosi život cijeli. Bog je mene dao tebi. Moje ime i prezime tebi dajem ljepotice, pa ga nosi život cijeli. Bog je mene dao tebi.
Ja znam zašto vi gledate ovu emisiju. U ovim teškim vremenima opuštenost je zlato, prema tome palite televizore i gledajte Mikan i opušteno sa vama. Živjela. Zio Valentino. Specijalnog gosta danas, Ziju, legendu. Hvala ti i pozdrav tvojim momcima, delu ekipe. Grupe legende. Je. Da, kad mi neko kaže legenda, legenda, pa vi ste prepadnem se isto oko penzioner. Pusti legendu, reci talenat. Pusti, to je interesantno. Pazi, kad si spomenuo grupa legenda, to su također moji dragi drugari koje pozdravljamo prilikom baš grupa legenda. Također. Bili su mi gostima i nadam se da će doći. Pa znaš šta, ima jedna legenda, taj čovjek se zove Dejan Abadić. Jedan jeste, od naših naravno najboljih aranžera, pored toga što je visoko, on je moj veliki prijatelj, ja volim da kažem. Inače, tebi radio dosta pesama. Kako ne. I ja njemu kažem da on legenda nad legendama. I to stojim iza toga, jer čovjek je takav virtuoz da iz njegove radionice XXL izlaze samo mega hitu. Je li tako radi? Najveći uspjeh kad ovako mlade ljude, kao što je Zio Valentino, kažu da su legende. To je poenta biti legenda sa malo godina i bukvalno za kratak vremenski period, pa ide Nabadić, koji, ja mislim da je on isto mlad momak. Kako da ne? Sa tako... Jo, Dešo, podmladili smo te. Ne, stvarno. Da, pozdravi za njega i Bašu i celu ekipu, Saleta, Vuka, Zirevića, sve su to dragi ljudi, moji pre svega prijatelji. Što nas napali, imaš pjesmu Rade. Ali... Uca me sad smisli u glavi. A, bravo, vidi. Ne mora uvijek za pojam legenda, ne znam, možda u našem narodu to znači da su ljudi koji imaju preko 70 godina, ono, pa su kao nešto, nagrade za životno delo. Nikola Tesla je legenda. Poenta je biti legenda sa onako malo godina. To je svako poštovanje. Čestite. Super. Evo, kaže, Zio, imaš pesmu, nešto već skonto u glavi. Hoćeš da zapišeš, mislim, onda kod nas... Imam čip, memorisan. Ja imam telefon u glavi. Bravo. Ima taj folder. Selimo se, idemo sad malo u Pariz, Eiffelova kula, Mona Lisa izbliza i tako dalje. Bili nema ste... većeg razočarenja. Ti dođeš u onaj Louvre, ja sam išao kod dijete i sad da vidiš Mona Lisu. Skupi se onog svijeta ispred i iskakućeš, ne možeš da je vidiš. A ono velika slika. Mala sličica, a onda shvatim da sam bolju imao u čitanci u školi. Da, na, da je bolje vidio. Dobro, doživlje je ipak nekako biti blizu. I to se negdje stavi, umoriš se dok dođeš do nje. Znaš kako kažu, nije ista kao kad je Mona Lisa izbliza. Molim te, Milice, kaži mi, šta ste vi radili? Bilo je mnogo lepih dešavanja, ste, čini mi se, bili u rezidenciji našeg ambasadora u Parizu. Tako? Da. Gospodina Rajka Ristića, ako sam dobro zapisao, i pozdravljam ovom prilikom i kažu da ste imali jedan jako lep prijem. I... Pa ovako, prvo, mnogo ljudi ne zna ni da se trudimo akcijama da Srbija bude zemlja Jorgovana. Da. Kao što je Holandija zemlja Lala. Malo prespomenuta, da. Zemlja gdje je drug živeo. Da. Povremeno. Da bi volili da Srbija bude zemlja Jorgovana. Zato što je Uroš Nemanjić prvi za svoju buduću mladu Jelenu Anžujsku zasadio čitavo polje Jorgovana kada je došlo u Srbiju. I baš na taj način smo i mi počeli, mislim mi, Vesna, a onda sam se ja i priključila, da sadi po Srbiji Jorgovane i ovom prilikom smo završili u Parizu, gde smo sadili u rezidenciji našeg ambasadora Rajka Ristića, koja je pritom divna. Knez Pavle je kupio od jednog francuskog... Zamolit ću režiju, ako mogu da nam pronađu i par fotografija, da dok ti pričaš da nam puste, naravno, da pogledamo naravno. To. Samo sam to te... Na događaju su bili nevjerovatan skup ljudi. Bilo je Aleksandar Karađorđević i Barbara Delihtenštajn. Onda bio je Bourbon. Također, bili su veliki naši intelektualci. I doktor Miloš Stojiljković, ne znam, Marina i njena, znači majka, koji su... Bila je jedna naša bivša misica, koja je sada postala doktor nauka i koja radi onako u veoma velikom svetu. Ja sam se oduševila, baš sam rekla, hoću na nju da se ugledam. Ja sam se prosto iznenadio kada si počela da nabrajaš sva ta imena, koje sve bio sam video fotografije i zaista malta ne si sve nabrajala, svaka ti čast. Ili ih je bilo desetak, 15, a na celom skupu je bilo naravno puno sveta. Na celom skupu je bilo mnogo ljudi. Ali to je samo za respekt, a kad si spomenula Jorgovane, naravno i sam sam bio, samo smo mi sadili tu oko mostova iza levo desno i stavljali smo one etiketice i znam da se moj primio, išao sam često puta da vidim to. Pisalo je Mikan Kozomara, Jorgovančić i tako dalje, tako da uvijek se rado odazovem kad je ta akcija u pitanju. Uživili smo naravno i u ovim fotografijama.
I sad, Rado, možda bi mogli opet malo da pevamo. Šta ti misliš? Pa mislim da generalno muzike nikad nije dosta. Tebi za pevanje ili kaže nije meni ili jeste tebi? Pa nije meni. Nije meni što sam moje kući razočarala. Ja, nego što bi ja opet sa njim koji me je povredio. Ja, to mi je. Slušaj, znaš šta, toliko si magična za novine, za štampu. Gotovo da ne postoji tabloid koji te neće ili slikati na moru. Dobro, sad na moru su kupili si fenomenalnog građana, pa sad izbjegavaju to. Dobre. Ajde, tu ne mogu ti naći, znaš, neke celulite levo desno. Ovaj, mlada si i lepa i tako da, međutim, te ne znam ovo, te ono, te jel Milan, jel ova, jel ona, šta je to, jel ti to malo remeti ovako neki tvoj? Ja moram da ti kažem jednu stvar, to je da sam ja neko ko je, ajde sad neću biti licemerna, pa da kažem da bežim od tabloida i da ne želim da me bude u novinama, naravno. Lepo je, na neki način oslikava i našu popularnost, tabloidi i naslovne strane i tako dalje. Ali ja sam neko ko nije pošto poto i nije po svaku cenu za to da bude u novinama. I nekako sam bežala, ne volim... Znam kad se pojavim na nekoj naslovnoj strani ili kad čujem da sam nešto izašao u novinama, to nije dobro. I onda mi to, to mi stvara pritisak i tenziju i mislim da se može biti u samom vrhu popularnosti i bez skandaloznih priča. Pa dobro, ali kada je tako neko vreme turbulentno zadnjih godina, da mnogo novina se upravo prodaje frapantnim ili nekim specijalnim naslovima. Isto moram da ti kažem jednu zanimljivost. Da. Jednu zanimljivost, na primjer, dok sam bila sa Milanom jedno 4,5 godine, ti znaš i njega i tako dalje. Da, tako da ne pozdravljam ga ovom prilikom. Vi ste ostali u jako korektnim odnosima. Nema razloga da se posle 4,5 godine ne pozdravimo kad se vidimo i tako dalje. I doći će mi i ono goste vrlo brzo. Naravno, kako da ne. Ali sam htjela da kažem, dok smo mi bili zajedno, da sam bila zaštićena u smislu, ono, svi su znali da smo mi zajedno i to je to. Otkad nisam sa njim, za nedelju dana me spoja s troje. Znači, stvarno, slušaj sad, to je onako... Sad si me malo žacnula, ti si stvari danas sa Milanom isto. Mislim, u društvu sa Milanom. Misliš sa tobom. Pravo ime Milan. Inače, samo se ti mi ikad ne šalim. Vidit ćemo i par nekih fotografija iz tvojih gostovanja u mojim emisijama. Tako da, otkud znam, slikali su nas. Ima, skoro se pojavila neka fotka. Ja baš gledam, kod te su nas to slikali. Majve u studiju redom. Nešto su nas uhvatili isto. Preko da nekada nešto znaju da smo mi dobri prijatelji. Tako da vam posle ne da Ali, verujem, u nedostatku tračeva i drugih nekih bitnih tema i dobri prijatelji kod njih, ono, nije im baš nešto mnogo sveta. Onda ću ja da govorim od sad da sam ti rođak. Tako je, po babine linije. Pa koje god ćeš linija. Meni nije, mislim, niti radi, ali pošto nije meni, meni nije. Ovaj, da mi zavolimo tebe, ovaj, da ti lepo izađeš na podiju naše karcena i specijalno i ekskluzivno moje emisije opušteno sa vama, a poštovani gledalci, gotovo sam siguran da ćete uživati. Rada Manojlović za vas. Stavio u postelju duge, nije mi...
sam Rada Manojlović. Uživajte uz Mikana i opušteno sa vama. Rada, stvarno smo uživali. Siguran sam i poštovani gledalci. Kada Rada peva, to uvijek veselo. Moram da ti kažem zaista da sam na moje veliko zadovoljstvo dosta puta i prisustvovao tom nekom tvom živom pevanju i stvarno, ja ne znam, ti baš odradiš te teske, kako se kaže. Pa zato što ja volim to da radim. Neverovatno. Ja volim svoj posao. Svi dođu, otpevaju vamo, namo i gledaš to pred da klisma. Ti nekako stvarno dođeš. Ne, mene ne možeš odvojiti posle od mikrofona, stvarno. I idem nekad i protiv sebe, ono, promuknem i onako se... Pa to se te dokava. Posle kukaš, boli me grlo. Napijem, posle kukam i tako u krug. Ali dobro, lepo si malo prekla, Brena, Dragana. Vidi, ja negde u nekoj budućnosti vidim da ćeš verovatno ti jednog dana možda i ti biti glumica u nekom svom filmu. Rada Manojlović, to su radile i Dragana Mirković i Brena u par nastava. Hajde da se volimo. Da, i ja sam rekao Saši Popoviću, koga pozovem ovom prilikom, da definitivno treba i barem još jedan nastavak da snime Hajde da se volimo, jer to su ljudi zaista voleli. I oni su uvijek imali smisla. Jel da? I obeležilo je celodno vreme. Kako da ne. A evo, Milice, ja možda već mogu da naslutim da neko tvoje sledeće gostovanje može da bude upravo povod ta neka tvoja filmska priča. Vidit ćemo. Jel da? Ja ti želim zaista da se ta filmska kombinacija ako lepo ispostavi, da ti postaneš možda i neka vrsna glumica. Volela bi, meni je glumac. Možda odeš i do Hollywooda, ko zna, putevi su jako nepredvidivi. Pa dobro, naših misica baš niko nije išao do Hollywooda. Nikad se ne zna, veri. Ali Nina Caničar, koja nije bila mis, ona je stigla do Hollywooda, ali je bila isto mis Beograda, čini mi se. Da. Da, i ona je prelepa devojka, ali znaš kako je Labrijer govorio, kaže, nalazimo se na stjecištu dve vječnosti, prošlosti koje ne znamo, početka i budućnosti koje ne možemo sagledati kraj. Znači, puti su definitivno nepredvidivi. Ja se nadam da ću uspeti u glumi, naravno. Da. Moram da pitam Zio, molim te, da li tvoji poštovaoci tvog tona, zvuka, dela, svih tih stvari tvojih iz tvoje radionice, riječi, stiha, svega, pa da, kod tebe mnogo ima, zaista, ja bih morao knjigu da uzmeš. Da li mogu da kažu da ćete čuti neku možda novu pesmu u novoj godini s početkom? Da li im obećaš neke nastupe, gde si za novu godinu, ali odmaraš ili možda ideš malo da radiš? Gdje ćeš odmarat za novu godinu? Ovih godina, nova godina je ona, bingo. Prošle godine sam bio u Americi za novu godinu. Mislim da ćemo ove godine biti u Srbiji na trgu. To nam je otprilike onako, volimo se smrznut za novu godinu i to uvijek bilo veselo. Ne znam, bili smo... Čekaj, zove ti Radu da dođe? Da nas zagrije? Da Rada ako dođe, odmah će biti toplije. Da se malo podigne temperatura, pada. Da. Rada zvana topionica. Rada zvana reflektor, radijator. Zvana sok, znači, kao otopi snijeg. Ali što se tiče ovih pesama, mi recimo na koncertu sviramo 2,5 sata i sad stvarno jedna stvar koja te pomalo iritira je ovaj kredit koji nosiš godinama. Znači, postoji 20-ak pjesama koji ljudi u 15-20 koji traže i vole ih, plus kao hitovi stari, a onda kad radiš te nove, oni napola čuju, mislim, znaš, kao dobro, ali daj onu, ne znam, staru. A ja znam kako autori razmišljaju, ja imam još puno, mislim da nisam napisao najbolju pjesmu i osjećam se nekad kao slikar, zamisli da su pokojno Van Gogu rekli daj onaj stari pokaži ovo sad što slikaš, nema veze, mislim. A ja stalno želim da pokažem nešto novo što radimo, zato što imam jako puno inspiracije. I tako da sam, sad radimo 3 spota u ovom momentu i radimo cijelu ploču gdje ćemo izbacivati jednu po jednu pjesmu, jel, kao singlove. Bravo. A mislim, danas nisu vremena kao nekada gdje je ploča bila u svakom kafiću ili kaseta i roštiljala se u nedogled. Danas, nažalost, ljudi u ovim površnim vremenima čuju jednu ili dvije pjesme, pa ostalo mi je žao te djece da pobacam. Pa ćemo onda ići pjesmu po pjesmu. A sad sam napravio neki mali revival nekih pjesama koji su, recimo, mlađe, stare su par godina, ali koje nisu dovoljno čute jer nisu bili medijski podržani. Onda na koncertima ljudi traže te pjesme i onda sam odlučio da 2 pjesme koje su već snimene nekako medijski zaokružim i da im dam tu neku vizualnu sliku i da ih pustim u eter na način da bih htio da svi procijene
da li im se sviđa. Ako voli Valentino zvuk, ja tvrdim da će im se dopast. Ko ne voli, ne može im pomoći. Ni, onaj, tako da je u principu bi osvježio za početak dvije pjesme stare par godina kroz Spotove, a evo sad ćemo jednu da odsviramo, jednu laganu koju on, mislim da se žene jako kače na tu pjesmu, zove se Ti govoriš dok šutiš. Ako treba neka filozofski stih u životu, sjajno, zove, baš malo pre, dok si, dok nisi pričao, ja sam baš htio da kažem to, da govoriš dok šutiš, fenomenalan naziv, evo ti i jedan deo tvoga benda. Zio Valentino za vas, poštovani gledalci, uživite uz tu prelepu zaista pesmu i naravno vraćamo se u studiju. Bez oba kofera, znaj dok čekaš vozove
i da brojiš putnike, sve što imam to si ti. Magija, energija, strast. Mikane, svaka čast. Evo nas, poštovani gledalci, opet u studiju. Naravno, mi ovde ćaskamo, pričamo. Uživali smo uz ovu divnu pesmu, Rado. Vidim da si ti pevušila. Kako da ne? I svi se zaljubili u pjesmu. Mene je odmah osvojio naslov. Jela. Jer to je poenta, ja mislim, i smisao celog života. Pa da. Da imaš nekog s kim ćutiš i pričaš. Ja slikam obično, u tekstu uvijek sam slikao trenutak. Trenutak je, ono kažu, vječnost. Ti možeš u jednom trenutku da napišeš knjige i stihove, naravno. I taj trenutak svaki ima snagu. Znaš, to su obično ono, trenuci rastanka, patnje, ili ne znam što mi Balkanci najviše volimo. Nema hita dok bez stare majke i oca i dok te ne ostavi žena i kofer pred vratima ne nađeš. Ali u principu, onaj moment koji opjevaš stvar ima snagu. Tako ja radim tekstove. Nemam sad one, znaš, tekstove ono kao... Dobro, i u tom muzičkom opusu je zaista od Gorana Bregović, ima si izuzetne saradnike ovih godina, rekli smo 80, daleka 82. godina, treća, pa kad su oni krenuli, grupa Valentino, tako da je to stvarno i to vreme za jedan respekt i sve te tvoje divne pesme, hitovi zaista veliki, ja ih privatno volim, a koliko vidim i gledalce... Ja se zaista divim svim ljudima koji... Toliko opstaju i vidi ga on kod dečkić, tu nešto. Stvarno, Zio, ja ne znam, ne znam uopšte koje godište, nisam u toku. Ja sam tu davno zaboravio. Nećemo da računati. Ali generalno, stvarno, trajati 20 i više godina je... Trajati je problem. I biti uvek aktuelan. Danas je, vidiš kako kroz ove razne show programe ili ne znam preko ovi razni blogova ili ovi internet, ne znam, YouTube-a i svega, vidiš kako je preko noći koji likovi postaju popularni. Mislim, svima nam je jasno u stvari koga svi percipiramo, ali u principu mislim da to ćeš vidjeti ti kroz karijeru da je strašno teško se održati. Zato što je... Sam ja htjela da kažem. Ja sam sve dok, recimo, u mojim godinama, pa pogledaj od 2000. do sada, koliko se pevača pojavilo, promenilo, koliko nekih stilova muzičkih, čovek od 80 neke traje. Znači, gde su 80, gde su 90 i 2000, on je kroz sve to aktualno. Tako da je to za divljenje. 20 godina. Tako da je to za divljenje, stvarno. Ja imam jednu rubriku u emisiji Foto Miken. Dobro. Okay. Jel to se redko gde dešava da vas neko slika baš uživo dok traje emisija? To se nigde ne dešava. Jel obično, ali se dešava kod mene i ima nekih fotografija koje sam ja sačuvao i daću ti naravno. Tako da ću ovo rado tebe specijalno. Jel? Sve vreme kao da te slikam, što fali ovako da imam, pošto sam slobodno. Evo to. I već u nekoj... Čekaj, nisi rekao 3-4 sat ptičica. Ajde ptičica, 3-4 i pola 5. Au, ali si fotoaparate sa mene. Da poziram to. Čekaj, samo da uslikam i njih. Mada mi je Zio nešto pobegao, znaš, mnogo. Zio. Tako, Zio, to, če, ajde, jo. Ovo je najbolje. Ovo je najbolje. Ovo je samo tvoje prst, nisam vidio. Da, pa dobro, vidiš se sledeći put to. A ovo je bilo stvar za moj backstage. Vi znate da ja volim da snimo tako neka lepa dešavanja kada dolaze meni dragi ljudi. Tako da za to je bio danas zadužen Slavko. Pa evo da pogledamo malo backstage pa se vraćamo u studiju. Sunce noći otkriva, gasi staze. Ako ste slučajno propustili čašcu vina ili nekog lijepog ukusnog likera ili nečega relaksirajućeg, samo upalite televizor, prebacite na kanal da pogledate
emisiju opušteno i sve će vam se kazati samo. Uživajte. Voli vas Zio Valentino. Da, gledali smo malo backstage, umeđu vremenu bio još jedan blok reklama, evo nas u studiju, Zio se polako zagreva, neka, ali da iskoristimo taj toj trenutak dok se malo gitarica naštima, da možda taj Fashion Week spomenemo, jer si ti bila tu jedna ekskluzivna manekinka, nosila si, čini mi se, Marija Šabić je bila. Haljine Marija Šabić, da, njene haljine. Pozdravljam ovom prilikom, isto mi je bila gošća, jedna divna dama, naš je poznati kreator. Njene haljine smo nosili za izbor i u njenim haljinama svaka devojka se osjeća kao princeza, tako da stvarno svaka čast i jedva čekam da opet nosim njene haljine. Radila sam Fashion Week za Mariju, zatvarala sam reviju i tim povodom sam dobila i poziv da radim neki reviju u Parizu. Opa, lepo. Tako da... Mi upravo dok pričaš nam gledamo fotografije, da? I također davala sam intervju za Fashion TV. Tako da je bilo veoma interesantno i upoznala sam razne ljude. Baš je bilo lepo. Pa ti si tek počela da upoznaš. Vidim, jako se lepo uklapaš u sve to. Znači da je titula i lenta otišla u zaista prave ruke. Divna osoba, mlada dama, sportista u srcu. Vrlo šarmantna, lepa. Zio je rekao da lepota naših devojaka ne poznaje granica. Vrlo često se desi da i poznate ličnosti nose, pa eto da na jednoj od revija možda budeš i ti ekskluzivni maneken. Da budem maneken? Pa što da nešta, hvala. Boga mi mršava se tako da bi prošla. Da, dobro bi prošla. Imam tu neku manekensku građu, sam stvarno, ja mislim, ono što sam ja do sad gledala, manekenke su uvek kao ozbiljne, akcenat je na haljini, znaš ono, ne mislim mislice, izbor za misle, manekenke koje... Ali samo da ti kažem, nekad su bile najsimpatičnije manekin koje čak i nisu bile prelepe, nego su imali nešto specifično, imali su dobar hod i nekako su njih ljudi još više gledali. Bravo, ja to pokušam da objasnim ljudima sad. Znači, nije poenta biti prelep, nego upravo neko svoje nesavršenstvo na tebi pretvoriti u tvoj glavni adut. Imati harizmu, da zračiš na potreban način. Naravno. Da li je naš prijatelj Nastimo Gitarić i da li možemo opet da zloupotrebimo blagonaklonost da čujemo par... Ovo je naše priče odustao. Nisam. Slušaj, bez tebe. Bez tebe nema ništa, ti kažem. To je i pesma koju ćemo da čujemo bez tebe, znači, ali to ćemo čuti među vremenu, ali... Ne, prvo da čujemo mi pesmu. A da čujemo pesmu. Ma tako nam je lakše. Bravo. To je bio ono, to se zove Bez tebe ili Đubre volim te. To je stara pesma. Ali mako je nekom novom aranžmanu, onaj koji smo na jedan snimili u nekom malom studiju, tako da dali smo neku novu jednostavnu energiju. Je li to bila baš potpuno kantautorska pesma? 100%. 100%. Mislim, bez tebe, ono, Đubre, volim te i tako dalje, mislim, strašno. Uživajte, poštovani gledovaci, Zio Valentino sa jednim delom svoje grupe i evo, snimala se gitara, kad se vratim u studiju, bit će nešto uživo. Opet kažem, premijerni specijalno za moju emisiju Opušteno sa vama. Nadam se da zaista danas uživate, uživam ja i mi na sve vreme šaljimo jednu jako lepu, pozitivnu energiju i strast i magiju. Vidite, ova loptica se okreće. Malo, pa ja vidim preko čela ti pređe ova, znaš, disko loptice. Ti si navikla na to. Super, navikla sam na ove disko kugle. Zio Valentino za vas, uživajte, vraćamo se u studio. Thank you.
žive crvene. Dok hodaš ljudi se ne okreću, šaleri na te ne računaju, ruke si ne ohole, nikog ne vole. Bez tebe, moje su noći besane, bez tebe, ove su ulice uske, volim te, čude volim te. Bez tebe, ja nisam isti više ne, bez tebe, moje su pjesme bezvrijedne, volim te, čude volim te. Mi se nalazimo gde? U emisiji Televizija Kopernikus. Relax. Opušteno. Relax. Opušteno. Relax. Opušteno. Poštovani gledalci, da samo znate kako je kod nas ovde interesantno, ovde se prave čuda, sad ćemo i da pevamo. Rado, ja mislim da će sad malo i ti, Zije, da pomogneš za ovu jednu prelepu pesmu. Zaista, Zije, izvoli, ajde, poštovani gledalci, uživajte. Ja malo prebacimo u dijelektična gitara u naše rokinske vode. Da se malo iz narodnjaka prebacimo u rokere. Nemoj previše. Ali malo, da čaprem. Čak ću ja malo da vas snimam dok pevam. Ajde. Evo, bez probe. Telefon je zazvonio, rodila se nova nada, korak dva i ja sam tu. Reci dušo šta ti treba? Čuj stari noćas, odlazim iz ovog grada, ne vjeruj u mene, jer nikad više nećeš čuti, volim te još. Kao prije misli na nas, kao prije volim te još, kao prije. Wow. Svaka čast. O, Boga mi ko zna, možda se tu napravi neki duet u perspektivi, nikad se ne zna. To bi bio fenomenalan. Spoj malo da se fenuje. Vidiš, ona je totalno iz jednog fazona se prebacila. To jest suština. Kad se spoje, znaš, onaj, totalno
različiti stilovi da. I prvo polovi što da. Da, ali stilovi, to je meni uvijek bilo interesantno. Nešto što ljudi ne očekuju, to je uvijek najveći efekt izazove. Znači, očekujte neočekivano u emisiji Opušteno sanje. U prvoj emisiji mi je bio Bora Čorba i pozdravljam celu riblju čorbu i mog dragi prijatelji Vicka i sve ostale. I ja se tako nešto šalim i pitam, rekao, kako ti se dopadaju moje cipele, činti? I ja se našalim i kažem, ako želite da budete modno bitni, kupite obuću činti. A kaže Bora na to, kaže, ako nemate dovoljno kinti, kupite činti. Tako da mi si bilo jako veselo u svakom slučaju. Čuli smo sve i malo po malo, dragi moji gosti, cenjeni. Rastanak se primakao, da, i to možemo da... Moji gosti, je vam žao. Je li vam žao, rastanak se. Da, međutim, Rado, ti si mi ostala dužna još jednu pesmu. Jesam li? Jesi. Molim te mili, da to... Mili, moji... Rašesti moj, jer ja ne želim niko ništa da molim te, ništa nema. Znaš šta, moram da te pohvalim. Kad smo to rekli dužna, naravno nisi meni ništa, ali si fantastična. Na dosta mesta sam čuo i stalno pričao o tome kako imaš pratište i humanitarne akcije. Da, svaka ti čast, zaista. Ja sam rekla, često mi postavljaju pitanje, znaš ono, šta bi uradila da dobiješ milion na lotu, tako ono, pitanje. Ja bi zaista, moj odgovor je uvek da bi ja bila druga Angelina Jolie u smislu humanitarnih akcija i bukvalno ja i sada ja nemam mnogo, ali od tog mog što imam odvajam zaista veliku i sumu novca, a i svoje vreme i energiju trošim na pomoć onima kojima je to potrebno i kad bih imala mnogo više, onda bih mnogo više pomagala. Evo, milo moje. Bravo. Mislim, to je naziv pesme koju ćeš nam otpevati. Srećnija sam i bolje se osjećam postavljati. Ja mislim da je zaslužila jedan aplauz. Svaki čast. Humanitarne akcije, ja sam 100 puta bio tu, ali najveća vrednost je ako nešto uradi na svoju inicijativu, lično znači da kad pomogne. Kako ne? Asocirala si mi sad kad si rekla, osjećala bi se kao Angelina Jolie, tako da ja bi mogao kao Brad Pitt, recimo, znaš, pa isto odučiti. Mogli bi da prođemo, da. A ja ću uvesti i to ću uvesti, da, ličimo baš samo što nismo blizanci, evo gledaj moj bata. Šta je jako bitno još da kažem, naravno za moje dragi prijatelje, pošto smo već pri kraju, ja čućemo, milo moja, jednu prelegu pesmu, nisam je bez razloga ostavio za kraj, ovako da budeš ovako jedna ovako na ovoj našoj prelepoj torti danas, koju nismo imali, ali vi ste u stvari taj slatkiš koji mi je danas, bar meni, napravio jedan lep ugođaj. A ja se nadam, poštovani gledalci, da sam ja onda samim tim bio i dovoljno interesantan za vas. Da pozivim moje dragi prijatelji iz Matisa. Je li vam bilo prijatno sedeti ovako? Kako da ne, zaista, meni jeste. Super, drago mi zbog toga. Zato što su oni zaista i specijalno iz svoje proizvodnje napravili za moju emisiju Opušteno sa vama, da se osjećamo stvarno opušteno. Milice, tebi je bilo prijatno? Divno. Čim je zio sa gitarom, zavalio se film. Kraljevski, ovdje bi se lijepi pjesama mogu napraviti. Eto, vidiš, je li ostaje ovo što si rekao da se rodila ideja za pesmu neku za Radu ili nešto? Jeste. A? Vidi, on čim tako konta, ja znam. On je takav umjetni konto, u sekundi mu se rodi. Zato kada se zapiši, ne, to je već memorisano i gotovo. Znači, Matis, robna marka u klasi tapaciranog nameštaja. Jako interesantno reći i njihov slogan, upoznajte nas da bi osjetili razliku. Znači, osjetite razliku, a vidjet ćete i njihovu markicu. Oni su u Novom Beogradu, pa ukoliko želite i vidimo tako nešto lepo, opušteno, slatko, šarmantno ili već kako, idite do Matisa. Pozdravit ću moje dragi prijatelje iz Diktata Diktat Plus. Sad su dodali taj plus jedan. Ako hoćete nešto i da iznemite ili da vam staši pomeri ili da izgledate ovako da vam uklope boju sakoa uz boju koste ili već, ne znam, kod njih je sve moguće. Knez Mihajla, vidite brojeve telefona. Mislim da ne pričam više o tome. Naravno, neću da zaboravim svakako da pozivim jednog momka, pored svih vas koje sam pozivio na početku i ovih dragih ljudi iz režije. On se zove Nenad, on je taj koji nam sklapa, pravi kombinacije, ubacuje slike dok mi pričamo i vidim da sve to ide, tako teče kao vodica. Nenad, tako da ga specijalno te pozdravljamo. Hvala ti što si tako marljiv i vredan. I pozdravljam sve vas, poštovani gledaci. Ja sam rekao na početku da je ovo treća emisija u novom ciklusu, a 86. na moje veliko zadovoljstvo na televiziji Kopernikus. Približavamo se 100. Ta trocifrena kada bude, bit će mi zadovoljstvo. Ako ne i pre toga, jer Zio radi spotove, bit će tu lepi stvari rada, stalno pesme. Imaš i ti prelepe spotove. Biće svega, imam i spotove, da. Hvala. Ali volim što si mi danas pevala nekako ovde, ali za to plisto od iduće nedelje mi kreće. Publika uvek, znaš kako, spotovi onako, videli
čuli su ih 100 puta, ali vole uvek da nas vide iznova i iznova kad pevamo playback, tako da... Je li tako? Da, da. Pošto sam dame na početku predstavljao prve, sad ću mog druga da pitam kako ti je danas bilo kod mene u gostima. Hvala ti što si došao i što sam danas i deo tvog orkestra i benda čuo i što smo divne ove pesme uživali sve vreme. Hvala ti na pozivu i hvala ti na ovako lijepom društvu, mislim. Ove dvije gospodice su prekrasne. Da, imali smo jedan i kardio i vizualni događaj, otorinolaringologija, u stvari, za sve ukuse. Da, dve divne. Tako da ova misija, što mene tiče, mogla trebati pola godine, ne bi bilo. Da, nažalost. Samo nešto ukosa da nam moramo gaši. Da prekidamo, ali dobro si to rekao, koliko već sutra u 22 časa, ali na KCN-u 3, ide reprizna emisija, a u četvrtak u nekim jutarnjim satima, upravo za sve vas koji živite u Americi, Australiji, Novom Zelandu i tako dalje, ide termin na KCN1, također repriza, emisija opuštena sa vama. Milice, da li je tebi bilo prijatno i lepo? Bilo mi je pravo zadovoljstvo i živala sam s vama. Sam divno društvo. Veliki pozdrav za emisiju Kompaniju. Doći ćeš mi opet, možda i kao glumica ili već sa nekih drugih dešavanja. Te želim da ova godina bude zaista beričetna, da je maksimalno iskoristiš. Ti si jedna divna dama i nada se pametna i lepa i da ti zaista i ta glumačka karijera krene. Hvala. Rado, tebe ne ostavljam bez razloga za kraj. Ti si moja pre svega drugarica. Hvala ti što me uvijek ispoštuješ, što si uvijek tu, znam da si došla i malo bolesna. Iako sam te poljubio, pa ako se prehladim. Mislim, pre emisije. Gotovo je sad. Da, gotovo. Ali u svakom slučaju... Smijete viruse. Ali da ti kažem, stvarno si veliki profesionalac. Ja pratim, čuo se često i sa Saletom. Vidim da si stalno avion i čuda putovanja. Mnogo si marljiva i vredna i hvala ti, jer tebi je bilo prijatno danas. Ja sam stvarno uživala i što kaže Zio... Ovo je stvarno brzo proletelo, moglo bi ovako u nedogled da traje. Uživala sam pre svega s tobom kao domaćinom, onda sa prelepom našom misicom Milicom, koja je i lepa i pametna i ovako druželjubiva i nasmejana, to mi se sviđa. Šta reći za Zija? Mislim da su nam se energije danas stvarno poklopile ovde i da je bila prijatna atmosfera. Drago mi je i čast sa takvom legendom biti u istoj prostoriji. Znači, daj nam malo samo ukos u veze i donesi pijame i ostajemo. Nego šta, ostajemo. Pa da, vrlo brzo ćemo mi možda da napravimo jednu reprizu. Mislim samo da uskladim njihove tajminge. A za sam kraj, za moju dušu i za sve vas poštovani gledajte, siguran da volite pesmu Milo moje. To je jedna prelepa pesma, zaista. Jedna od novijih Radinih pesama. Ima ih puno i nekako čini mi se ti kako izbaciš pesmu, to je hit, to je prosto nevjerojatno. Ti si čudo, ne vidi. Pa ja biram pesme koje se meni sviđaju. Tom senzibilitetu. Da, da. I generalno bitno je da se meni svidi. A onda ja stanem iza to. Volim da stanem ispred nečega i znam sigurno i budem sigurna u uspeh. Bravo. Zato ćemo da uživamo već koliko sledeće nedelje. Vi, poštovni gledalci, moji novi gosti i ja, ljubim vas. A za sam kraj, Rada Manojlović i Milo moje. Prijatno. Jedno moje, oh.
se bojim, srećna sam sa svakim.